dan i dobrodošli u podcast Autonomije. Ja sam Dalibor Stupar, novinar portala Autonomija, nezavisno društvo novinara Vojvodine, a ovaj podcast ćemo raditi u saradnji sa forumom ZFD. Moja današnja gošća je novinarka koja je već, može se reći, decenijama na pravoj strani, odnosno na ovoj strani izveštavanja o konfliktima u bivšoj Jugoslaviji, o ratovima i o ovom postratnom periodu. Svi je dobro poznajete, to je Marina Fratucan. Dobroveče. Dobroveče, da. Dobar dan. Ja sam ovde s vama, da ste me pozvali. Da. Mlađi gledaoci te verovatno poznaju po emisiji sa N1, ali ti si promenila mnogo medija, imala si svoju produkciju, radila si uglavnom uvek ove iste, da ne zvuči sad nažalost, to malo loše. Uvek iste, da, to samo znači da tapkamo mesto i da se nismo ponavili. Da, evo upravo to. Mm-hmm. To sam i htela kažem, prošlo je mnogo godina, a nekako se čini da su nam ove teme opet aktuelne ili nikad aktuelnije. Mm-hmm. I sad da se malo vratimo unazad, ti si praktično na svom drugom poslu dočekala, pošto si počela da radiš na RTV, odnosno tad je to bilo televizija Novi Sad, i onda te na YouTube-u dočekao raspad Jugoslavije, pa eto... Da krenemo od tog nekog perioda. Tako je, možemo malo da se prisjetimo kako je to bilo, a kako je bilo iz svog ugla mlade, tada još uvijek novinarke, koja je verovatno ni mislila da će da jednom nekad izveštava o takvim stvarima. Pa da, pošto sam počela 84. to je sad 40 godina će biti, užasno kad se to kaže, i to je bilo nekim omladinskim rock emisijama, kad je sve bilo nekako poletno tih krajem 80. godina, posle Titove smrti sve znamo kako se to otvaralo, i na pamet mi je palo da će država u kojoj sam živala da se tako krvavo raspadne. Taj krvavi raspad me dočekao na Jutelu, Goran Ilić me pozvao da budem dopisnik iz Vojvodine za Jutel, i tu je nekako krenulo to ozbiljnije novinarstvo. Mada je bilo već i na televiziji Novi Sad u toj emisiji Danas, koja je nekako te dnevno političke događaje iz drugog ugla komentarisala, i tu je već bilo naznaka, imam nekih snimaka sačuvanih na VHS-u, gde sam nešto pričala kao brod koji tone, Jugoslavija i tako dalje, ali sva sreća, tad još nije bilo tih krvavih sukoba na terenu. 90. su me sačekali, kažem, na Jutelu, kao dopisnik, dopisnica iz Vojvodine. Ja sam nekako dosta blizu bila Hrvatske, dakle bilo je prirodno da češće idem ja nego kolege iz Beograda u ova pogranična područja, tada još uvijek iste države, ali koja se to uskoro, nažalost, krvavo raspala. Tako da sam radila i ove probleme sa vojvođanskim Hrvatima, koji su dobijali pretnje pre tog ratnog sukoba u Sremu najviše, i tu su bacane bombe na kuće. Ja sam onda prvi put svedočila nekim, kako da kažem, pričama o oružju. Ja imam 22 godine, meni pričaju ljudi kako je bačena bomba na njihovu kuću, oni su plaču, zgroženi, moraju da beže. Dakle, prvi taj sudar sa tom ratnom realnošću me tu sačekao. Onda su krenule 91. kada su stvarno oružani sukobi krenuli. I kako da kažem, nisam ja išla baš u dejstva, sad u rovove, na taj način ne. Ali, na primjer, sećam se situacije kada sam sa... Mogli smo dobijemo dozvolu od Jugoslovenske narodne armije, išli smo na most 25. maj, dakle tu kod Iloka, Ilok u Hrvatskoj, Bačka Palanka u Srbiji, odnosno sve tu u Jugoslaviji, i sećam se da su mi Vojska Jugoslavije, SFRJ, dali su mi pancir sa dve bombe, a prave bombe, kao nije igračka, i ovako to kao stavi ruke u džepove, ako dođe neprijatelj, a kao snajperi su tamo, ako dođe neprijatelj, jedno na njih, jedno na sebe, ako vidiš da je bezizlazna situacija, i sa to jednoj devojci od nepune 22 govore, 23 nebitno, ja kao, sad je to neki izazov, ali horor. Ali ne sam ti tu... Čekaj, mislila to ozbiljno ili si mislila da to nije plaše? Išli smo tim vojnim džipom, pa ne, oni su prosto to svim novinarima tako dali, dobiješ pancir i te dve bombe, i sad oni sve ti to objašnjavaju, to je kao neka normalna procedura kad si ti u vojsci, ja mislim, kad ti dolaziš tako kao reporter, slušaš, gledaš šta sad radiš, dobro. I nekako se toliko godina ti ni ne razmišljaš šta se stvarno tu dešava. Sećam se ovaj snimatelj koji je bio s Jutela, ja kao razmišljam o kadru da bude na sredini mosta, da ja tu kažem stand-up. On kaže, si ti normalno, pa tamo je snajper kao iz ove kule. Ja kao, ma ne, nije, nema veze, on čučne, ja kao nešto govorim. Ja kažem, ta nesvesnost stvarne situacije i stvarne opasnosti
u kojoj sam se nalazila je bila shodno naravno godinama, ali sasvim sigurno i situacija u kojoj smo mi odrastali u bivšoj Jugoslaviji kao, kako da kažem, bratstvo, jedinstvo, rat se nikad neće desiti, on je tamo negde u Iraku, u Iranu, neke druge države, kao, sećam se, mamu sam pitala kao mala, taj rat, ali neće nikad kod nas. Dakle, sa raznih strana sam potpuno bila nesvesna i radila sam to tako, išla na teren. Tome je prethodilo, naravno, pokušaj, 92. Onda sam išla još nekoliko tih situacija u Hrvatsku, mnogo sam više radila ovde posledice sa izbeglicama u Vojvodini. I tu su bile priče koje su više bile onda, kako da kažem, posledice ratnih zbivanja. Za strance sam radila za neku pilot production kompaniju koja je išla na Sky News i na svakakve neke još stanice. To sam radila posledice ranjavanja, dakle ljudi koji su prosto završili da li na VMA, da li u Slankamenu kao nepokretni iz raznih krajeva bivše Jugoslavije. I tu su potresne priče, stvarno onako čovjek da snimatelj se rasplakao, ja sad kao pitam neke stvari, ovaj pokušao izvrši samoubistvo, padale su bombe, u tom trenutku ti pričaš. Poslije kad se pogleda taj snimak, osjećala sam se kao da sam, ono, kako da kažem, bez osjećajna, jer ja sad samo slušam, tek poslije se ti raspadneš, tako da... Da. Tu su bili neki početci, tako da kažem. Izazovi su bili mnogo veći s jedne strane, ali i mogućnost da dobijem istinite i prave priče zapravo je bila mnogo veća nego da sam radila u javnom servisu. Jer ja sam, kako da kažem, kao nezavisni novinar, uslovno rečeno, imala sam nekako poverenje jednih i drugih, pokušavala bar da dobijem, pa sad nekad su mi verovali, nekad ne, kažem da mi malo sam se... smišljava šta da kažem jednima, šta drugima, ali iza mene nije stajala nijedna velika kuća u nekom trenutku. Mislim, bio Jutel pa posle radio Slobodna Evropa, ali na tom terenu... To malo znači ipak kad da, se... Da, i naravno najveći sam problema imala u samom Novom Sadu i Vojvodini, gde sam bila jedna od retkih novinara koji kao je radio za te medije neke strane, druge, nezavisne, profesionalne, ne, kako god. Tako da je trebalo malo izdržati tu situaciju. Da li je to što si ti sad žena uticalo na nekakav možda drugi pristup, kako se zove, praktično izveštavanju iz svih tih područja gde si bila, i da li misliš uopšte da to kojeg si pola ima ikakve veze i kod tih ljudi, mada si ti sad spomenula kao nezavisni mediji da si mogla da dobiješ bolje priče, i generalno i kod vlasti, ako sad moraš da tražiš dozvolu, je li od JNA, da li to što si žena, možda oni misle da ćeš ti onda biti manje, ne znam šta, opasna, drčna ili bilo šta, ili to apsolutno nema nikakve veze, kakav je tvoj iskustvo u stvari? Pa sad ja moram da kažem, zaista od prvog trenutka kad sam počela da radim ovaj posao, taj polni moment, odnosno da li sam muško ili žensko, nisam ja uopšte o tome razmišljala, nekako moram da kažem da to 4 decenije ranije se malo manje razmišljalo o tome, meni se bar čini. Nekako radiš taj posao s kolegama, većinom muškim jer su snimatelji, montažeri, sad je to naravno mnogo više i žena kao snimateljki, montažerki itd. Ali nekako nisam tu razmišljala da je sad taj moj pol mogućnost da dobijem možda neke bolje informacije. Suštinski jeste, da sam bila mlada, više možda ta mladost, kako da kažem. I verovatno jeste da se, ajde malo, možda su popustljivi, ali sad, evo situacija 99. je bilo bombardovanje. Tad smo svi, ja sam tada izveštavala za Radio Slobodnu Evropu, u drugom slučaju ja sam imala nogu u gipsu, ligament mi je otišao pre toga, nebitno. Išla sam na rehabilitaciju zajedno sa predsjednikom Južnobačkog okruga, u ono vreme koji je pao prvog dana i slomio kuk. Ja sam išla na rehabilitaciju zbog noge i bio je pokojni Đorđe Subotić iz Reformista, koji je isto imao saobraćajku, pa smo nas troje sad tu. I to je bila stvarno neka horor situacija. Ja kao izveštavam, onda načelnik kao, sad si izvestila da su gađali most, a ne znam, nisu smjeli imati uopšte dozvolu, dolazili su mi na vrata, kako da kažem, iz policije, odnosno iz vojske, iz policije, da kažu da ja sad ne smem tu da radim, da budem svesna da ima malo dete kod kuće, da se ja ponašam, kako da kažem, neodgovorno, ćemo uhapsiti i tako dalje. E sad, a misliš da bi to sad nekom da, kolegi? Da, recimo da, sad, da sam muško, da li bi me sad stvarno priveli, ili su me sad, zato što sam žensko pa još imam dete kod kuće, ostavili sa tim velikim upozorenjem. Ja sam naravno išla dobila sam dozvolu da izveštavam, nisam bez dozvolu izveštavala. Eto sad ta situacija sasvim konkretno. Hapsili su me isto kad je 2000-te, isto su mi pretili to detetom, da li znaš da imaš dete i tako. Išli su na tu liniju kao majčinstva, kad sam već postala mama. I jesu kao sad nekako, kako da kažem,
možda bi me pretukli više, možda bi me tukli, eto, nisam doživjela batine na terenu, bilo je raznih situacija vrlo neprijatnih, pretnji i tako dalje, ali batina nije. Da sam možda muško, možda bi me prebili, evo ne znam. Da. A da li sam dobijala lakše ove priče, da li je neka empatija možda postojala kao što sam žena? Sad kad razmišljam, na Kosovo je bilo dosta tih priča gde su mi, kako da kažem, i albanske izbeglice, ali i srpska strana, dosta emotivne priče pričali. Da li imaš utisak i sa kakvim si se možda specifičnim i jedinstvenim izazovima suočavala i ti i uopšte žene koje izveštavaju sa takvog, s takvih događaja ili iz takvih okolnosti u odnosu na muške kolege i da li i koliko je teško i kako uopšte si uspevala da sad u isto vreme i osiguraš i bezbednost i da ti tu budu relevantni sagovornici i da to sve prođe kako treba, a da na kraju dobiješ to što si rekla, ipak sam želela da dobijem priču iz prve ruke i sve. Kad sad gledam mlađe novinare i ipak se malo više brine o bezbednosti, kako da kažem, ono je početak bio ratnih sukoba, ne kažem da ljudi tad nisu znali šta znači rat, ali nekako smo se prvi put suočavali sa tim. Išli smo malo, kako da kažem, neadekvatnije zaštićeni možda, ali kažem, opet ne mogu da kažem, ja nisam bila baš u prvim borbenim redovima. Ovo kad sam išla, dala mi je vojska pancir i te dve bombe. Da sam išla, ali imala, verovatno bi imala neki šlem ili nešto, ne znam. Tako da, što se tiče te bezbednosti, ja ne znam šta bih rekla. Nisam osetila nekako prema meni da su ti sada muškarci koji, ne mislim, koji ratuju, ali imaju veze direktno na terenu, da su me sada gledali malo drugačije zato što sam žena ili, mislim, kako da kažem, tu je bilo uvek nekih šala, pošalica, jel? Ali, nažalost, i u takvoj situaciji, ali nisam se osjećala sad da sam ugrožena jer sam žena, na neki način. Da. Dakle, cijela ta priča muško-žensko prosto nije mi toliko ostala upečatljiva posle toliko decenija. Mnogo više ta jurnjava za tim ljudskim pričama i mogu možda da kažem da, ajde, kad su ti neki muškarci koji odlučuju da li ćeš dobiti dozvolu ili nećeš, da li možda odeš tamo, da li ne, da je možda komunikacija s njima bila, ajde, možda jednostavnija jer sam žensko i mlađa, da se sad ne lažemo. Znači onda ti nisi, ne možda kažem da si ti doživjela neku diskriminaciju rodno, nego da bi možda tvoj kolega doživao. Možda, recimo, možda sam lakše prolazila taj kanal da dobijem dozvolu da nešto snimim. Mislim, da se mi sad ipak ne lažemo, ta komunikacija muško-ženska, ja to ne propagiram da tako treba komunicirati. Ali kad si na terenu, mislim, komuniciraš i sad možda su tu, možda bi kolega dobio teže, ali mislim, prosto dobio i on, hoću to da kažem. Da, jasno, jasno. Tako da ja, po tom pitanju, kao žena, ne mislim da sam bila diskriminisan. Da, to je nekako zaključak. Pa da li bi sad možda, da li misliš da postoje neke te specifične bezbednosne mere ili predostrožnosti koje bi jedna novinarka trebala da preuzme, i ako bi ti sad, na primjer, išla, ne znam, da izveštaš, evo, trenutno je Ukrajina, da li bi u tom smislu nešto posebno preduzela i kako bi ošte mogla, na kraju krajeva, idući tamo negde gde ne znaš šta te čeka, da izbalansiraš sad sve to i da budeš i bezbedna i da dobiješ dobru priču i da prođe sve okej i da niko ne strada, znači ovo... Pa, znaš kako, ja sad ne idem, ne mogu sad da govorim, to je sad onako hipotetičko pitanje, ono što sam čula od mlađih kolega, koleginica koje su išle, svakako bi poštovala sve te bezbednostne mere, šlemove, pancire, dokle sme, dokle ne sme da se ide, mislim, prosto moraš da proštuješ tu proceduru koju je dala ova vojska postavila. Ono što bih i sad radila, što sam radila i ranije, kako da kažem, oni ti uvek daju određene sagovornike za koje pretpostave da bi bili dobri ili znaju da bi bili dobri provereni, tako da kažem, i s jedne i s druge strane. Sad ti to ispoštuješ, ali se tu onda trudiš da sa strane još uloviš neke ljude koji nisu namešteni, tako da kažem. Ja sam nekad na teren išla sa kolegom novinarom muškarcem, nekada sam išla sama. Ja nisam tu razliku, mislim, znam da su ova pitanja vezana za to muško-žensko, ali ja to ne mogu da znam zato što mi nije došao ni jedan kolega i rekao, e vidi, ti si sad dobila ovo zato što si žena, a meni muškarcu ni stoji da daj. Tako da ja sam suštinski nekako smatram da je to do umešnosti bilo novinarke, bilo novinara da dobije to drugo, želje da traži dalje. Kako da kažem, nepovinovanja, strahu da sada će se nešto strašno desiti ako ti zagrebeš levo, zagrebeš desno, iako te ovaj vodi samo na to jedno mesto. Mislim, kako ti kažem, oni te dovedu, evo sad idemo na sahranu jednog od UČK, što je organizovano, oni te vode,
ti tamo odeš, sad kao nećeš puno da pričaš srpski, ok, sad ću se nešto, bio kolega stavljen i tamo, ja nešto, gde si štaki, znaš, on mi, engleski sam, nešto, onda pa, to su ti mere bezbednosti. Jasne, ja sam se nešto prodirala, on me kao, i onda smo kao nešto se, ok. Da, ali onda shvatiš da... Na engleskom, zato što to sad mora tu, ali sve jedno, onda ti sa mikrofonom ideš pa okolo nešto pitaš, pa nema pojma malo kad stane taj deo. Ovaj, baš pokopavanja ovaj, pokojnika, pa ideš u kuće, pa nešto sa strane, ipak malo pitaš, kako da kažem. Bio je kaset, okom, bilo je lakše nego kamera, ali da ne kažeš kurali za novine, tek tad diktafon mali u ono vreme i znaš, ne moraš ni da znaš. Da. Neformalno pričaš, pa sve možeš da ostane. Da li si možda primetila, makar onda ovaj, razliku, ovaj, iako tebe i tvog nekog kolegu, naravno oni puste negde, ali da. Onda čisto u tipovima priče ili perspektivama koje žene novinarke imaju da naglase ili da možda više kako se zove pridaju značaj nekim pričama nego muškarci i kako se zove i da li misliš da to je razlika praktično i ti rodni narativi da ih tako nazovemo utiču na to kakve će priče izaći iz tih konfliktnih zona ako ste sad i ti kolega otišli na Kosovo i da li ćete onda praktično ispratiti isti događaj ili misliš da ćeš ti kao žena možda nešto uraditi drugačije nego on upravo iz tog razloga, eto, kao mi muškarci mislimo da ne znam šta, treba da budemo uvek na rovu, a vi mislite da treba, ne znam, da se ipak neka porodica isprati i tako nešto. Da, pa sad ja ne znam, moguće da je muškarcima možda važnije da izveštavaju o samim napadima, kako je prošla koja strana, da li ima kako da kažem, ranjenih, povređenih, koja vrsta oružja je učestvovala, koje su dalje potezi jedne i druge strane na terenu. Mene suštinski takve stvari nisu naročito zanimale, ja sam uvijek jurila te neke ljudske priče, neku porodicu, taj neki, kako da kažem, ajde da kažem, emotivni deo, bilo da je sad to i nešto pozitivno u takvim groznim situacijama ili naravno kad je u pitanju raspad države, raspad porodice, kako to sve utiče. Dakle, u tom smislu, izbor priča i ugao na koji način se priče prave, možda različite, ali nekako kolege s kojima sam ja radila, znali su više tu vojnu tehniku, tako da kažem, ajde, i doktrinu vojnu, mada smo mi završili ono i DSZ i tako da. Možda tebi neće značiti sad neko naoružanje koje su možda upotrebili. Da, ne znači mi ni do dana danas, sad kad radim kako se koje države naoružavaju, mene to sad nekako ne vozi i ne radi, što bi se reklo, ali me zato zanima posljedice naoružavanja, posljedice odluka da se ide u vojsku ponovo, da se služi, šta to znači za mlade generacije, tako neki deo sad, taj neki više, kažem, emotivni, psihološki, kao šta dalje, da li je moralo tako, da li, pa to što uvek kažu da žene sad vode države, bilo bi manje ratova, možda manje konflikata, puno priče, sigurno više nego što muškarci pričaju, ali možda u tim dijalozima bi se neke stvari rešile, ne bi moralo odmah se pucati. Tako da, kad je reč o izboru tema i ugla na koji se te teme, kako da kažem, više fokusiraju, je moguće da je razlika što sam bila žena i birala takve priče, kažem, eto, do dana današnjeg, mislim. A tu primećuješ, pretpostavljam, i da su neke kolege pisale te neke druge stvari. Da, pa mislim, sa istog mesta ste ono izveštavali različno. I sa istog mesta, ali da, fokus je bio negde kao drugačiji. I sad taj, kako da kažem, i sad to osetim u emisijama kad završavam, kao uvek nešto, a ima malo možda mogućnosti za optimizam i kao, uprkos tom ratu i svemu, naravno izvestim sve kako jeste, ali kao ipak, a da li ipak može nešto pozitivno? Dakle, to je nekako moja priroda, pa mislim da to sve zavisi od karaktera čoveka. A ne toliko dalje pol muško-ženski. Mislim, kad je bilo bombardovanje Jugoslavije, da, i kada je Novi Sad baš dosta loše prošao sa svim tim mostovima, ja sam izveštavala za Radio Slobodnu Evropu i to baš, kako da kažem, intenzivno, svako večer, čak sam i neku nagradu zbog toga dobila, pa su me i SPS-ovci tada kao slušali, pa na položajima, pa levo desno, ja sam tad bila i ono što mi je, uslovno rečeno, s jedne strane zamereno, a s druge, kako kažem, pohvaljeno što sam kao hladno izveštavala o činjenicama i onome što se desilo. Onda je bilo čak oni koji su mi zamerali kao da tebe to ništa ne dotiče. Ja kažem da, važi, ne dotiče me, dete mi je 4 godine, sedi na krilu u WC-u, da, jer tu je kao najbezbednije, ja držim slušalicu i izveštavam na osnovu onog što su mi ljudi koji su živjeli na određenim mestima govorili šta je puklo, gde je puklo, imali ranjenih, kakva je situacija, a zvanične informacije koje su mi rekli da jedino smem da prenosim su zapravo stizale narednog dana, dok Tanjug objavi, dok vojska objavi takve stvari. Tako da, naravno da je besmislena priča da me nije doticalo,
ne samo zato što sam žena, nego ljudsko biće, ali sam se trudila da te informacije dam. Palo je tamo, povređeno toliko, voda, struja nestalo i tako dalje i tako dalje. U tim uslovima i ne možeš baš da biraš puno o čemu ćeš da izveštavaš, nego šta se desi. Pukne, ali... pa uglavnom noću, jel, pa ne znaš gde si, šta si. A da li ovaj, si možda imala neke strategije da, ovaj, kojima bi uspjela da osiguraš da ipak ovaj, se čuju i glasovi žena, jer ipak su muškarci ti koji onda kad dođe rat su ovaj, da, ti koji daju izjave, da, i koji da, ovaj, pa kažem, komanduju da. Sve, ali opet, kako da kažem, i žene su tu onda uvek u nekom podređenom položaju i u drugoj, onako u zapečku. E sad, da li si ti uspevala i kako si uspevala? Pa, uspela sam u te porodice, kad sam ulazila u te porodice, da. Naravno da muškarac vodi glavnu reč u većini slučajeva kad dođeš, ali ja uvek i pitam žene, one se većinski slažu sa svojim muževima, tako je najčešće bilo, ali je prosto ako ih pitaš malo više, onda dobiješ i taj deo. Šta one rade u tim ratovima, u sukobima, kako se brinu za članove porodice, koja se tu na frontu nije, šta sa decom koja su mala, odrastaju, plaču, nemaju da jedu, ne mogu se školiti i tako dalje. Da tu moraš da gledaš ono, na tu neko kulturne razlike, jer ako si, na da. Primjer, izveštavala o Hrvatima u Vojvodini, iz koje si ti, da. A drugi put ideš na Kosovo da razgovaraš sa albanskom porodicom, pretpostavljam da tu naravno, moraš i nešto naravno, da... Naravno, da. Pa tu sam baš, sad kad sam ovo rekla, to je ta albanska porodica gde uglavnom, i zbog jezika, jer otac je govorio srpski, a kako da kažem, muž je govorio srpski, a žena uglavnom albanski i ne, a i više zato što sad muž ne dozvoljava, naroče da ona nešto kaže. Kad je reč o ovim porodicama hrvatskim, ovaj, da, tu isto su, jako puno priča sam uradila iz Hrtkovaca, da ljudi koji su bili proterani, selili se, posle sam ih nalazila u Hrvatskoj, u mestu Kula, iako je Kula i ovde, ali ne, tamo je Kula u ovaj, Slavoniji, i oni su se tu sve većinski doselili, čak su i seme lubenice, pošto su oni uzgajali lubenice, preselili u tu Kulu, i onda tu su bile jako emotivne priče, znači i tih 90-ih, onda sam ih intervjuisala i kad su tamo preselili, a išla sam i kad je bila presuda Šešelju, onda sam išla isto u Kulu i našla sam puno tih porodica, oni jako su, kako kažem, loše podneli tu presudu i emotivni i dalje bili posle toliko godina i vidiš koliko im je teško što se sve to izdešavalo, ali ovo, moram da kažem, bilo je teško i zasuzilo je i muškarcima i ženama, mislim, ali sad kad pričamo o tim kulturološkim razlikama, da, tu su pričale jednako i muškarci i žene, možda čak više žene, nego tamo na Kosovo. A da li pitam, misliš da. Sad, kada evo, pošto te sad ovaj teram da, pri, da misliš da pričamo o nečemu o tome, da. Što je davno prošlo, a nisi ne razmišljala, mada realno i vreme je bilo drugačije. Jeste, da. Ovaj, sad, ovaj, šta bi ti sad mogla da kažeš, da li je ono novinarki nekoj... Ovaj, misliš teže da izveš? Pa, da li možda ima neke prednosti ili mana u smislu da možeš da pronađeš nekakve izvore koji bi ti, evo sad si rekla, sedim na ono WC šolji sa sinom, pa me zovu da. Ljudi koji, znači, ipak si imala... Da li ovaj, je to bilo samo zbog toga ili zbog toga što si ono... Ne, tu ne bi razdvajala. Profesionalac prvo na svom pa mjestu. Pa ne, ja mislim da... I da li uopšte možda da koristiš sad kao to je, sad kao ja sam žena pa ću lakše uspeti da dođem do neke teške priče koju neko drugi neće do... Pa ja sam ono rekla u nekom trenutku, jel da, kad smo razgovarali da možda ta ideja, osjećam se često tih situacija kad su se tražile dozvole u tim ratnim zonama ili problematičnim područjima, pa da to sad, pošto sam bila žena i bila mlada, sad sa ovoliko godina sigurno bi teže prošla nego što sam bila mlada, kad sam bila mlada, ali ne mislim da je nužno, ovaj, prosto ako se ti pokažeš korektan, s kojom god stranom, kao i sad kad radim na N1, nije konfliktna zona, ali ja sad dobijam poruke od ljudi koji su mi u emisiji, pa i ako su se argumentovano prepirali, oni meni posle pošalju poruku da sam korektno vodila emisiju, da sam bila prema svim trima stranama i tri države korektna. Dakle, to je nešto što ti daje mogućnost da dođeš i do priče i da sledeći put ti ukažu poverenje, jer nekako si bio okej prema njima. Dakle, nisi izmanipulisao te ljude koje intervjuišeš, nego si pristupio otvoreno, iskreno, preneo onako kako jeste, sviđalo se to meni ili ne, i uvek prenela jednu, drugu, treću stranu, koliko god da ih ima. Dakle, tu je nekako, mislim da je to kako čovek izveštava, bilo da je novinar ili novinarka, nekako od ključnog značaja, ne toliko koliko je pol. Ja bar, meni je to nekako onako najvažnije, i kolege s kojima radim i s kojima sam u ekipi je bitno da tako razmišljaju, dakle, da neće iskoristiti na pogrešan način i neprofesionalan informacije do kojih smo svi zajedno došli, ili kako da kažem, zloupotreba da se ne desi, jel, da ni ne strane jednog člana ekipe. Tako da taj profesionalizam je prosto ključan bez obzira na pol.
Jasno, a šta ovaj, misliš da novinarska udruženja i uopšte novinari kao sad jedna zajednica mogu da urade i da kada već imamo te konflikte i kada mora da se iz njih izveštava, da eventualno budu svi zaštićeni, ali da i žene ravnopravno mogu da izveštavaju da. Bez da razmišljaju, ne, to je ipak ono muški posao, posao, zato što da. Je rat ono u pitanju. Pa ja mislim da ima dosta da ima nekih da. Mera koje bi ti možda i mogla kad da preporučiš, ako si uopšte o tome pa ne, kažem, ne idem sada shodno i godinama, idu mlađe kolege, ovaj, koliko ja shvatam apsolutno su zaštićeni, imaju svu tu full opremu i pancire i kacige, odnosno te šlemove, dobiju proceduru kako da se ponašaju i mislim da je samo važno poštovati ta pravila. Sad ovo što sam ja rekla sa strane malo pita, što sve može kada nije prva linija fronta? Ali kad si ti stvarno u ratnom dejstvu, znači ako će tu sada očekivano da padne, mislim, nismo znali mi ni kad je bilo bombardovanje gde će da padne, jel šetaš ulicom pa sirena krene i ne znaš, bila sam svedok kad je padalo tamo kod mene Most slobode pa sam trčala i tako dalje, dakle ne možeš uvek da znaš, ali suštinski da se poštuju ta pravila, da se ne praviš preterano važan, da ne kažem sad neku drugu narodsku reč, a kada vidiš da je situacija mirna, da baš nije oružje pored tebe, onda nekako da imaš to šesto čula, otvoriš sva čula moguće što novinari bi trebali da rade i da ne slušaš samo ono što ti kažu. Ali kad je ta bezbednost fizička u pitanju, kad se puca, ako je neko tamo izveštava, primoran je i tako dalje, onda prosto mislim da ne treba se praviti preterano važan, nego izveštavati i pratiti uputstva onih iskusnijih na terenu. Ali kažem, kad oružje, što bi rekli, zaćuti, ali još je konfliktna zona, onda malo tim svojim instinktom i čulima osluškivati sa strane. Tako da, okej, žene su možda manje fizički izdržljive da prelaze određene prepreke ako treba sada da se spašavaju od određenih situacija, možda, mada ima spretnih žena vrlo, ali sve ostalo, ovaj, pa kažem, ni ta strana, mislim da nijedan muškarac ne bi trebalo da kaže ženi da sad ti to ne možeš zato što si žena. Prosto je to do tebe, da li si sprema na taj rizik ili nisi, da li razmišljaš o tome da si decu ostavio kod kuće, da sada, ali nekako novinari koji ide na te terene isključe te stvari. Da li je to dobro ili loše, ne znam. Ja sam bila u užasnim situacijama tih 90-ih, moj dete, stari sin se rodio 95. Dakle, rat je već Dejtonski sporazum potpisan, ali Kosovo je došlo kasnije i bombardovanje je bilo kasnije. I radila sam razne stvari koje su, gde su mi ljudi pretili i oružjem i fizički i ne samo vlast, nego i razne budale na ulici. I ja sam i dalje nastavila da izveštavam. Bila sam trudna s drugim detetom i dalje su mi pretili. Pisali grafite, kako da kažem, to nije zona sa oružjem, ali je potencijalno bilo i to. Ja sam sve jedno nastavila svoj posao smatrajući da ga radim profesionalno, da i jednu i drugu stranu uvek stavim u priču ili kažem i treću. Bila sam čista pred sobom, pred svojom decom i jednostavno me ta vrsta, kako da kažem, straha za sobstveni život, pa i za život dece, nije zaustavila. Dalje sebično, dalje loše, ne znam, sad, evo, sa svojih 50, skoro 6, mislim da bi, nažalost, verovatno isto uradila, ili na sreću, ne znam, jeste to ugrožavanje i sobstvene porodice, tako da nije možda baš fair na taj način sad kad pomislim, ali nekako moje biće ne može drugačije. Opet kažem, individualno. Takav je posao, da. Takav je posao ko se time baviš, mislim. A dobro, ali sad evo, gledamo unapred, pošto ovaj, očigledno je da konflikti sad, da ćemo mi ovde biti ili nećemo ponovo u nekom konfliktu, da, neću da bakasuziram, ali situacija nije baš da kažeš sad da nema šanse, ovaj, ali ako gledamo sad unapred, ovaj, da li ti možda imaš neki predlog u smislu za nekakve poboljšanja ili za nekakve promjene kod sad ovih novih generacija kojima bi naravno jeli, prvo zapalo da izveštavaju iz tih ovaj, budućih nekih konflikta, pa da ovaj, i te ovaj, naše mlade nove koleginice budu spremnije. Mislim da svaka redakcija mora da dobro opremi svoje novinare, novinarke za teren kad ih šalje tamo. Znači u smislu ove bezbednosne opreme, mislim, da ne kažemo osiguranje i tako dalje, ali bezbednosna oprema da se prosto ne šalje samo sa običnim u konfliktne zone, ono da piše samo pres. Pres je vidljivo, jako važno da piše, naravno, ali da se obezbede, tipa, što smo još pričali, panciri, šlemovi, i dobra edukacija. Mislim da je možda to izostaje, da se sa tim ljudima koji će ići u te konfliktne zone obave neke obuke. Mislim da to nije čest slučaj. Nego se prosto, sad puklo je, aj tamo.
da ljudi nisu prošli. Od tvoje kolege na N1 su imali gas maske, ovo kad je bilo sad protest po Beogradu i Suzavac, što je prvi put, mislim. Jeste, da. Pa kad je Suzavac, pa su svi, kako kažem, suznih očiju, katastrofa potpuna, znači eto, može redakcija da obezbedi to. Tako da mislim da od redakcija mora da stoji iza ljudi kad ih šalje, mora da ih dobro opremi i da uradi obuku sa njima. Znači, kako se, ti sad na običnim demonstracijama, ti moraš da ti neko čuva leđa kad ideš. Prošli smo i 2000-te i sada, znači ne možeš bez glavo da ideš, ovaj snimatelj pogotovo mora neko da mu čuva leđa, novinar mora izveštava, ali sa 100 strana, znači, kako da kažem, neke veštine bi trebala da se usvoje. Ko je spreman? Ne treba nikog terati ko nije spreman, ali ako su ljudi spremni da idu u takva područja, treba ih prosto obučiti, neki kurs, neke osnovne stvari od iskusnijih kolega. Ima tu jako puno iskusnih kolega, ja ih lično znam i dobri smo, kako da kažem. Ali, znači, recimo to... Vaske, Aleksandar Vasović, uvek kad je konflikt neki, uvek na svom Facebook profilu napiše: mlade koleginice i kolege, slušajte sad ovo, nemojte nikad, ja napravi dugačak tekst, svaka mu čast na tom, eto, dovoljno je to da Vasketovi saveti onako uđe u neku knjigu i da stvarno Vasketa slušaju, koji godinama radi ono za strane, mislim za Reuters, ok, ali i druge stvari, tako da neko ko je u svim konfliktima bio, i bili smo i zajedno često, ali mnogo više naravno on, I stvarno su mu savjeti, i upravo je to, nemojte preterivati i praviti se da ste najpametniji, slušajte, ali da ne budem ja, eto, pogledajte Vasketove savjete na Facebooku, kad se nađu, treba ih čitati i slušati. Evo, moj apel je da svi ljudi koji idu na teren prosto prođu neku vrstu obuke u kriznim situacijama. Da, ali ti si imali iz prve ruke ovoj situacija, znači, posle rata bila si i radila si, Urban si radio, priče iz Vukovara, priče iz Srebrenice, ne znam sve, i ovaj, znači da i sad u ovo vreme može da se desi nešto, neki incident na koji ne očekujemo. Pa da, mi nismo išli ni sa šlemovima, eto, ja sam kao, to je bila moja produkcija, nisam obezbedila kolegama, ni sebi, ni tebi, ni drugima, ovaj, ni ovo sad o čemu pričam, ali dobro, nije bio rat, kao, bilo je post-ratno vreme, i dalje vrlo konflikt, ideš na proslavu, odnosno ne proslavu, obeležavanje godišnjice pada Vukovara, i to je bilo vrlo dramatično tih godina, i sad idu, a ja nekako kao razmišljam, pa ok, idemo sa otvorenim srcem, otprilike da čujemo i srpsku i hrvatsku stranu, znamo šta se desilo realno, saslušat ćemo izjave porodice žrtava, neki pitet prema stradalima, i kao nema mržnje, i onda kao razmišljam, pa valjda neće, onda valjda će da osete tu pozitivnu energiju, naravno. To je sad kontradiktorno ovome o čemu posle pričam, nemojte ići tako, nego samo sa šlemovima, ali opet kažem, razlika je gde se puca i gde se ne puca. A gde se ne puca, ja mislim da onako, kako da kažem, ljudska normalna reč, istina, može da otvori vrata kod većine ljudi, ne kažem kod svih zadrtih, koji idu đonom, ne kažem da uvek može, a tu gde je oružje, tu bez opreme nemojte. To je nekako. To je sad opet ono što ti kažeš, da završiš u pozitivnom tonu, znači i koliko god bilo opasno, ako se vodi računa i sve, onda... Ako se vodi računa i kažem ovde gde je dijalog, užasno je važno ljudski pristupiti svakom tom sagovorniku. Pa bilo da je on vojnik, ranjenik, civil u konfliktnom području, pristupiti ljudski, otvoreno, iskreno, ne, kako da kažem, pustiti tu njihovu izjavu takva kakva jeste, ne premontiravati je, ne izvaditi iz konteksta zato što vam nešto odgovara da je rečeno, a nije tako rečeno, dakle, nakon nekako biti otvoren i fair. Eto, to je neki moj savjet, generalno sve u životu, ali i za ovakve stvari. I naravno, onako oči da imaš i nazad, kada si u nekim nebezbednim situacijama. Ništa, hvala ti za ovo iskustvo. Nadamo se da će onaj kome će zatrebati nešto. Da. A i da neće biti ovoga, više ratova. Da nekako hvala živimo u miru. Da, hvala vam što si podelila sa nama ovo iskustvo. A vama koji ste gledali, hvala, i do sledeće prilike. Doviđenja. Doviđenja.